Mrde, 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 mrde. Malo, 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 malo. Gledaj u mene! Gledaj! Idi kući, ajde, idi kući, ej! Ajde kući, nisi ti za ovo, idi kući! Idi kući, nisi ti za ovo, alo bre! Idi kući, bre! Pusti ga dole! Ajde, pusti ga dole! Ajde, ajde, ajde!
Ajmo, on će popade vrstu, mislim. Mnogo ih zadržaše u... Mnogo ih zadržali u Suzovac. Ajde, Vulci! Hvala, bre. Ne. Jebo. Hvala, bre! Bruže! Hoćeš meni ti je. Ajmo svi pevaj! Mila su, ja te moram!